Hvala ti, ujedno si i najavila naše sledeće uključenje, našeg Dražena Radulova. 15. februar, kao što je rekla Lidija i kao što smo mi rekli na početku naše emisije, dan kada Nurdor obeležava svoj dan, a naša ekipa je na licu mesta. Dražene, dobro jutro još jednom. I na koji način će se obeležiti ovaj dan u Nurdoru? Dobro jutro još jednom i vama, kolege, i svim našim gledalcima. Kao što rekla koleginica i vi, danas je značajan dan i za udruženje Nurdor, koje obeležava svoj dan i gotovo preko 15 ili možda i više godina kako deluju. Moja sagovornica Jolanta Korora, koja je predsednica ovog udruženja. Pre svega, dobro jutro i vama. Evo da nam kažete na koji način ćete obeležiti današnji dan. Dobro jutro gledalcima, dobro jutro svima onima koji nas prate i podržavaju sve ove godine. Osvanuo je lep i sunčan dan u Novom Sadu, neradan za mnoge naše sugrađane, ali za nas u Nurdoru vrlo radan, vrlo aktivan, jer danas obeležavamo Svetski dan dece obole od raka, dajemo akcenat na podršci, dajemo akcenat tome da ta deca postoje i pričamo upravo danas o njima. Danas smo osmislili akciju da obeležavamo ovaj dan tako što ćemo biti dobrovoljni davaoci krvi, što ćemo pričati koliko je važno biti donator i krvi i koštane srži. Nalazimo se ovde ispred Zavoda za transfuziju i osim ovde, mi smo danas i u sva tri tržna centra stacionirani sa našim štandovima u Bigu, Merkatoru i Promenadi, gde će sugrađani naši onako u jednoj lepoj šetnici ovog lepog sunčanog dana moći da nas posete, da pričamo o Nurdoru, da pričamo o volontiranju i da nešto uzmu od našeg promo materijala i na taj način dati podršku našim mališanima koji se leče od raka. Nalazimo se eto na 50 metara od mesta gde se deca trenutno leče od raka i stalno kada sam u krugu ovde oko dečije bolnice osjećam veliku emociju, jer znam da 15-ak dece i mališana se ovog trenutka leče i bore za svoj život i svo vreme od jutros razmišljam i preplavljuje me ta emocija koliko je važno da smo danas tu, da damo podršku njima, da pričamo o tome i svako od nas da na svoj način pomogne. Nije samo materijalna pomoć i podrška važna, mnogo su važnije i one nematerijalne stvari, a to su upravo i volontiranje, i zagrlja, i pažnja, i razumevanje, a između ostalog danas dajemo akcenat na davanju krvi, jer mnoga deca naša, u stvari sva deca koja se leče od raka, u određenom periodu svoga lečenja, a neki vrlo često dobijaju krv i bez toga ne bi čak ni mogli da žive. Tako da je značaj ogroman, koštana srž takođe, o kojoj se vrlo malo priča. Danas ćemo i o tome pričati, jer donorstvo koštane srži u pravom smislu reči spašava nečiji život. Koliko ste generalno zadovoljni? Evo, rekli smo, dugo godina već postojite i delujete. Malo čas smo pričali, evo, dok pre nego što smo se uključili, da ste ranije bili sami, sad imate veliki broj volontera. Koliko vas ljudi podržavaju i koliko je to značajno da se razvija ta međusobna empatija? Da, vrlo je važno, pogotovo u današnje vreme gde negde smo izgubili taj osjećaj empatije i taj osjećaj brige za drugog. Ali svi mi u sebi imamo dobro, tako da samo treba da probudimo ono dobro u nama. Nurdor to zaista jako dobro radi, mi imamo sjajnu ekipu mladih ljudi, volontera i dok je god tako ja ne gubim nadu da ovaj svet neće propasti. Mi danas osim Novog Sada, to je važno da napomenemo, obeležavamo ovaj dan i u Beogradu, Nišu i u Kragujevcu, to su četiri grada u kojima se inače deca leče od maligniteta. Osim toga, druga polovina februara će biti u svim gradovima u Srbiji, a to je 30 gradova gde postoje zavodi za transfuziju, će biti usmereni upravo na dobrovoljno davanje krvi koje će biti za našu decu. Podrška u početku nije bila, sada jeste i hvala zaista svima koji nas podržavaju i koji nam pomažu da u ovoj teškoj borbi, u ovom teškom volontiranju i svemu ovome što Nurdor radi, da negde bude lakše, jer zaista je podrška ono i psihosocijalna, u stvari pre svega podrška je važna u samom procesu izlečenja.
Mislim da je važno da napomenemo pre svega da danas je neradni dan, znamo svi praznike, ali je Zavod za transfuziju krvi izašao u susret i mislim da bi naši građani svakako trebali to da cene. Imaju vremena, ne mogu da kažu da nemaju danas vremena. A, rekli smo na kojim lokacijama će biti sve moguće dati krv, možda da pomenem još jedan put i od koliko do koliko časova? Inače, svake godine mi ovaj dan nekako oslovljavamo i dajemo ime ovom danu. Ove godine smo ga nazvali Budi život ili Budi život. Znači, u zavisnosti od akcenta gde ga stavimo, može da se različito akcentira, ali suština je važna. Budi život danas, budi život. Jer dati krv znači spasiti nečiji život. I naravno, podrška NURDOR-u, SMS, da se pošalje 1 na 1150. Naš sajt je tu gde možete da vidite sve ono što radimo i sve one potrebe koje su nam, koje su nam trenutno nedostaju za rad našeg udruženja. Danas smo ovde od 8 časova, evo mi smo već stigli na naše radne pozicije, do 15 časova smo danas ovde, međutim svaka druga polovina februara, kao što sam rekla, bit će moguće da se da krv i da pričamo o malignitetu. Tako da, eto, danas na ovaj način obeležavamo. Prethodnih godina smo puštali zelene balone na trgovima. Sve ovo radimo kao podrška deci koja se trenutno leče, ali svakog 15. februara jako i mnogo razmišljamo o deci koja su bitku izgubila. O tome moramo da pričamo, to moramo da napomenemo, jer jedno dete dnevno oboli od raka, jedno dete nedeljno premine od raka. To je zaista veliki broj i ta deca i ona koja prežive, izleče se, i ona koja izgube bitku su ogromni, veliki borci i heroji. I mi danas pominjemo, mi ih se danas sećamo, danas je doći ovde njihovi roditelji i najteži je trenutak kada ugledam roditelje, 15. februara, kada ugledam roditelje čije su deca preminula. To su zaista jako emotivni trenuci i generalno ovaj dan je negde poseban za sve nas u NURDOR-u. Meni takođe vrlo zahtevan, vrlo pomešane emocije budu danas od jedne ljubavi, podrške, empatije, sreće do onog drugog dela gde negde osjećamo tugu i gde smo puštali te zelene balone u nebo, jer znamo da su oni sada zajedno sa svojim drugarima negde daleko i možda na nekom drugom i boljem mestu. Zaista jedna emotivna poruka za kraj. Hvala vam puno što toliko godina uložite toliko energije i dajete celo sebe i vi i svi vaši volonteri kako bi pomogli i ovoj deci i njihovim porodicama. Hvala puno, pozivamo naše Novosađane da dođu, da daju mali deo sebe, a to je krv, da se upišu u registar davalaca koštane srži i da jednostavno učine dobro delo i sigurna sam da će se mnogo dobro osjećati, jer podrška je mnogo važna i za kraj da kažemo budi život ili budi život. Dođite danas, budite sa nama. Hvala još jedan put. Poštovani gledajci, eto imamo ste prilike da čujete. Danas se obeležava dan NURDOR-a. Obeležit će se na taj način što će biti omogućeno da svi oni koji žele i mogu da daju kako krv, tako i koštanu srž, učine to danas, ne samo ovde u Zavodu za transfuziju krvi, nego i u tržnim centrima od 8 do 15 časova. Neradan je dan. Verujem da svako ko želi to može danas i uraditi. Bilo bi jako lepo od strane svih onih koji se odazovu na ovaj poziv i mislim da je to jako važno da se podrže ovi mališani koji su teško bolesni. Studio.